prvo da čestitam Vojvodini na pobedi, na igri koju su pružili, motivisanosti koju su pokazali, svaka im čast i bila je takva utakmica koja zaslužuje da se dogodi na ovakvom terenu. Bili smo, nismo ličili na sebe, naravno ovo su utakmice koje je veliki ulog, zapravo je nama cijela sezona stala u jednu utakmicu, došli smo na domak toga da idemo u Evropu, naravno zavisi smo od drugih rezultata koji su se poklopili i najgori mogući scenario za nas se dogodio da i Niš i Voždovac izgube, ali da mi to ne iskoristimo. Sama analiza utakmice teško je napraviti zato što ni u jednom segmentu, mi smo se naravno sve pitali danas na utakmici, ali ni u jednom segmentu nismo ličili na sebe. Bilo je toliko grešaka, toliko je bilo nervozno, očekivano, znali smo da će tako negde i biti. Ovo su utakmice koje se ne igraju, već koje se pobeđuju ili se gube. Nažalost, mi smo danas izgubili, taj gol je, inače su igrači bili nervozni, što je normalno i nedovoljno koncentrisani da igramo tu neku igru koju želimo, a posebno posle tog gola koji se desio tako kako se desio, jednostavno sve je bilo jalovo i onako dosta stihijski i nismo bili ni blizu da dođemo do nekog povoljnog rezultata. Naravno da su sada emocije jake, da nam sve to teško pada, da je u slačionici atmosfera takva kakva jeste, ali naravno ja moram da se trudim da budem realan i da kažem da pre svega čestitam Radničkom iz Niša na plasmanu u Evropu. Borili smo se do kraja da zajedno sa njima oni su ovaj put uspeli. Dosta teška sezona iza TSC-a, tri trenera, došli smo na kraju u situaciju da se borimo za tu Evropu. Naravno, onako kako smo došli i napravili razliku u ovom play-offu, to je tim golom koji smo dali Čukaričkom na Banovom brdu, koji je sličan ovom današnjem koji smo primili. Tada smo bili presrećni i rekli da smo to zaslužili. Negde smo zaslužili i ovo danas da nam se dogodi, na taj način primimo gol svi zajedno, ne samo jedan igrač koji napravi grešku, tako da u svakom slučaju sada je sve to mnogo teško, ali siguran sam da će se TSC sledeće sezone biti još bolji nego ove i da će se boriti za ono što mu pripada, da će biti ozbiljan konkurent za Evropu i da ćemo sledeće sezone, verujem, svi zajedno uspeti da odemo tamo gde želimo.